Dobro jutro moji ljudi, sad je koliko 6 sati, petak 19. Idemo za Novi Sad. Ovo je moj prvi vlog, nikad nisam snimao vlogove. Idemo na Gamescom i vidimo šta to ima na sajmu tehnologija i gaminga. Možda ćemo nekog i upoznati, vidjeti. Sa sajma ćemo da snimamo i da radimo live stream. A sad bežim da kupim kafu, da nešto pojedemo i pravac Novi Sad. Vidimo se tamo. Jako sam čuo ono. Aj treba da, mislim da se... Aha. Kako dobro moći. Sad ti pokažem, vidiš šta. Vidiš ti, ovo ti je grafička karta. Vidiš kakva je mašina. Ovo Ford jede. Ajoj. Svi ovaj računar. Tako je bre, vrati ga na pistu bre. O bre, pun gaz. Čekaj da ga prešalta.
super. Ajde, zemljače. Nisam stigao da se odjavim iz Novog Sada, ja se izvinjavam. Radio sam stream i plus snimao ovo malo kao za vlog. Malo je slabija posjećenost bila zbog slave. Tako da sve u svemu, evo vraćam se kući i gledamo se u streamu sljedećem koji je u subotu. Ovo se snima u petak, a sad kad će klip da izađe, ne znam, vidjet ćemo. Do tada, peace i ljubi vas brat Matke i gledamo se u narednim streamovima na mom kanalu. Ćao!